Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Selo Poganovo na krajnjem jugoistoku Srbije je predvodnik u razvoju seoskog turizma. Zahvaljujući živopisnom kanjonu reke Jerme i neposrednoj blizini manastira Svetog Jovana Bogoslova, u narodu poznatijeg kao Poganovski manastir. Ovo selo iz godine u godinu postaje sve privlačnije za turiste iz Srbije i susedne Bugarske, ali i drugih država. Preduzetnička inicijativa meštana čini ovo mesto posebnim, a karakterističan primer ruralnog turizma opštine Dimitrovgrad predstavlja etno kuća Dunđerovi, koju vam sa zadovoljstvom predstavljamo u današnjoj epizodi. Za one koji dolaze iz Beograda, etno kuća Dunđerovi udaljena je 333 km ili nepuna 4 sata vožnje. Najbrži pravac vodi autoputem E75 u smeru ka Nišu i dalje autoputem E80 u pravcu ka Pirotu, sve do isključenja Pirot-Istok. Dalje pratite skretanja za manastir Sukovo, zatim skretanje u levo ispred manastira Poganovo, sve do centra sela Poganovo, gde se nalazi i današnje odredište. Danas imamo posebnu čast da nas u etno kući Dunđerovi dočeka ne jedna, nego 3 divne domaćice. Nema lepše dobrodošlice od one koju ti požele najmlađi. Tako je, i kad su gosti pravi, uvek su dobrodošli. Jelena, dobar dan. Dobar dan. Mlade dame, dobar dan i vama. Dobar dan. Područje u kom se nalazi vaše domaćinstvo je zaista vredno promocije. Tako No, je. pre nego što pređemo na to, zamolit ću vas da mi predstavite vaše saradnice. Ovo je moja mlađa ćerka, zove se Lena. Ovo je njena drugarica od moje drugarice ćerkica koja tu nama isto pomaže, odnosno njena majka u samoj celoj organizaciji i poslovanju ovog malog seoskog domaćinstva. Tako da mi to radimo porodično, a dečica su nam tu koja jednostavno nađu se i ona, iza njih se nađe po nešto. A i uživaju. Uživaju, tako je. Ceo dan u Bez prirodi. telefona, u prirodi, tako je. Sa životinjama koje mnoga deca u gradu nisu ni videla, tako da ovde se zabavljamo svi skupa. Pun pogodak za najmlađe. Da. Jelena, da kažemo da je Poganovo najpre poznato po manastiru Poganovu, Jeste. svetinji koja datira iz... 14. mislim da je 14. veka, da. Samo selo nosi nekako intrigantan naziv, međutim, po dočeku bih rekao da domaćini sela nikako nisu poga... Da nisu pogani ljudi, tako je. Naprotiv. Evo, svedoče o tome Lena i Sofija. Šta ste to iznele? Šta ste to? Šta ćete da poslužite domaći? Slatko, kažite? Jer vidite šta im... Slatko, rakiju i vodu. Da se poslužimo onda. Izvolite. Čini mi se da neću pogoditi od čega je ovo slatko. Ovo je slatko od divljih dunja. Opa, Divlji divlji! dunje, da. Sad ste me baš obradovali. Od Beograda smo udaljeni nekih 300 i nešto kilometara. Tako je. 350 km od Beograda. Ali slatko nas vrati odmah u život. Jeste. Treba probati i ovu domaću šljivu. Tu je domaća šljiva, tako, izvolite, probajte to. Ajde, uzdravlje domaćice. Tako je. Dobrodošli još jednom, živeli. Tako je. Sa domaćicama najviše volim da nazdravljam.
Ne zamerite. Eto, najslađa rakija. Slažem se. Ide, tako je. Neka je u zdravlje. Neka je u zdravlje. Smeštaj za goste je u blizini, ali rekli ste mi da pre obilaska imate još jedno iznenađenje za nas. Tako je. Idemo, izvolite. Pratimo vas. Ovo je i više nego obično meze. Gastronomski biseri istočne Srbije. Jelena, šta ste nam to iznali na trpezu? Pa pre svega, željni su ljudi domaćih stvari. Tako da sve radimo sami. Ovo je domaća pita koju sam pravila ja od domaćih kora. Kore koje se razvlače i koje su baš specifične za pravljenje pite. Pita i sama ima poseban ukus, probat ćete. Ovo je domaći sira koji kupujem od prijatelja koji se bavi proizvodnjom mleka i preradom mleka. Ovo je sušeno meso koje smo sami dimili i pravili čvarke. Tako da to za naše goste. Nemamo neke velike količine, ali uvijek je to sveže i uvijek za naše goste to sa posebnom ljubavlju pravimo i spremamo. Izvolite, poslužite se. Parče pite moram da probam. Kako je hrskava. Baš lepo legne posle... Posle domaće rakije. A sigurno dobro ide i ovaj sir. On je tvrd. Jeste. Prebreo sira, punomastan, da. Ovde se ne kupi kajmak. Ne. Kajmak nije za ove krajeve. Ali je zato sušenica veoma zastupljena i odlično ide sa sirom. Da. Kakav je ovo gastro-ringišpilj? Tako, taman. To je domaće dimljeno meso, kažem. Radimo ga u svojoj radinosti, domaćoj. Osjeća se da je domaće. Da nije sušeno i dimljeno na brzaka. Tako je. Ma ovo je božanstveno. Ništa. Doručak, pa da se bacimo na posao. Može. Domaćice Jelena, smeštajni kapaciteti su odvojeni od ugostiteljskog dela. Tako je. Ovde gosti se povuku posle Aha. klope i nekad kada imamo zahtevne goste, ne zahtevne, nego goste koji su željni da se opuste posle muzike i dobre večere, ovde u miru mogu da noće i uživaju, slušaju ptice. Izvolite. Upravo ih i čujemo. Tako je, izvolite. Apartmani su tipski. Tipski su, tako je, 4 apartmana, svi su isti, kategorizacije sa 3 zvezdice, svaka ima svoju odvojenu kupatilo, trokrevetne su sobe i sve 3 su iste. Da pogledamo jedan od njih. Tako je, sve jedno koju, evo recimo, izvolite. Unutra je baš prijetno, kao da je uključena klima. Prijetno, tako. Napolju je vruće, a ovde milina sa odmora. Jeste. Mi smo zbog gostiju stavili ove klime, mada u prelaznom periodu se koriste kao dogrevanje, kao hlađenje. Ne, se sam vazduh je drugačiji nego u gradu, manje asfalta i... Nema da se usija asfalt i beton. Gostima su ovde na raspolaganju bračni krevet i jedan samac. Tako je, sve 4 sobe su opremljene tako, bračni i jedan single samac leži. Idealno za roditelje s detetom. Tako je, tročlana porodica, eventualno da. Obezbeđena je kablovska televizija i internet. Jeste, to sam planirala da nemam, kažem, ajde neka to bude baš etnoturizam bez toga, međutim, teško je bez toga, tako da smo morali ipak da to stavimo. Mnogi nađu zamerku šta ti je to etno, šta će tebi klima, šta će tebi televizor, šta će ti... A prvi oni dođu i dete traži Wi-Fi, daj mu, pusti neki crtani nešto da mogu na miru da sednem i tako da smo to bez toga jednostavno nije mogli. Ne vredi. Ne vredi. Svaki apartman ima svoje kupatilo. Tako je, svako kupatilo sadrži te osnovne elemente koje i treba da ima. Tuš kabinu, uvijek tople vode, što je najbitnije. Jelena, konfiguracija apartmana je takva da su gosti jedni drugima prve komšije, pa se sigurno izbliže. Pa tako je. Imali smo par situacija gde su u naredne sezone dolazili zajedno. Ili se deca združe pa dođu zbog dece, ili gosti sami uz čašicu. Jednostavno pronađu se, iako su možda totalno sa suprotnih krajeva, dođu posle toga zajedno. Uživate svi zajedno. Tako je. Za druženje je predviđen ovaj deo ispred koji traži još... Imamo dosta ideja, ja sam čak i ovaj plac iza kupila, tu imam neke ideje isto, da li ću još apartmane ili ću eventualno neki zabavni sadržaj, eventualno možda bazen. Vidjet ćemo, mislim, sve to su lepe ideje, zamisli, ali polako, jedno po jedno.
Vi ste raj za one koji vole da provode vreme u prirodi i istražuju neotkrivena prostranstva. A verujem da njih sada zanima koliko sve ovo košta. Pa, nailazim na kritike mnogih i samih meštana ovde i ljudi koji se isto bave etnoturizmom. Ja nisam spustila cenu kako bi došli više kod mene, naravno. Jednostavno vidim u kakvom vremenu živimo. Ja sam to stavila neku sasvim simboličnu cenu. Kod mene noćenje je 10 eura, a 15 eura je sa doručkom. Gde se služi tradicionalni doručak, gde je to onako baš dosta bogato, maltene ispod cene koštanja. Prepovoljno. Da li imate popuste za decu? Za najmlađe goste i ne naplaćujem ništa. Evo sad sam baš imala za vikend devojčicu koja ima 16 godina, pitali su roditelji, pa ona je dete, kažem dobro i ja sam nečije dete, ali ona eto ide gratis. Nije problem. Velikodušno. Tako da nije to nikakav problem. Kako funkcioniše kad neko želi polupansion ili pansion? Pa u zavisnosti tu se dogovaramo šta gost želi, po meniju, stvar dogovora. Neko hoće, nije interesu ga koliko košta, hoće da ima pun pansion, doručak, ručak, večera i to šta mi nudimo sve. Tako da je to individualno. Svaka vam čast. Po vašem 10-godišnjem iskustvu, po strukturi, ko su vam najčešći gosti? Nema pravila. Dolaze čak i motoskupovi, ljudi koji su samo u tranzitu, u prolazu, pa se onda oni isti vrate naredne godine. Znači, nema pravila. I struktura nekad, evo, imali smo relativno skoro grupu žena iz Beograda koje su došle, to je bilo maltene njih 30-ak, a to su bile časne sestre neke koje su dolazile u obilazak manastira. To su bile uglavnom sve starije osobe. Vikend iza toga smo imali decu iz Dimitrovgrada sa vrtićem. Mislim, nema jednostavno pravila. Otvoreni ste za sve. Tako je. Svako nađe u ovom miru, svako za sebe po nešto. Siguran znak da smo na pravom seoskom turističkom domaćinstvu je kada domaćica vodi ugostiteljski deo domaćinstva. Tako je. U spremanju hrane glavna je vaša majka. Ona trenutno nije tu. Jeste. Međutim, naučila vas je da i vi svašta nešto pravite. Jesam, naučila sam svašta. Evo sada, ovo je ta pita koju ćete tek u stvari probati od domaćih kora. Glavni sastojak i tajni recept, mogu da kažem, ove pite jeste pre svega dobar sira, a onda i vešte ruke. Tajna je u energiji ručno razlačenih kora. Jeste, tako je. Kore bi trebalo da se razvuku preko celog stola. Tako je, preko stola ide ovo, malo puca, jer je toplo vreme, malo prestajala ova jufka, se zovu jufke. Što tanje, što više se razvuče, to je pita bolja. Evo ovako. Ovo je nešto što gosti mogu da očekuju kada dođu kod vas. Tako je. Šta još imate u ponudi od tradicionalnih jela? Tradicionalno imamo roštilj, tako je, imamo pohovani paradajz, to je nešto što su gosti oduševljeni. U ponudi domaće sušeno meso, domaća kobasica koju radimo sami. Odlično. Dimljena kobasica. Domaćice. Da. Nestajete sa spremanjem. Ovde se ozbiljno dimi. Da. Kobasice? Tako je, kobasice dimljene na dimu. Dimljene na dimu? Tako je. To su zapravo poludimljene. Jeste. I malo još na roštilju. Jasno, treba im baš kratko vremena, isto kao i ovo domaće meso dimljeno koje je evo ovako. Već maltene spremno, malo mu vremena treba, a šta je isto interesantno, batak. Služimo dimljeni batak. I to ste dimljeni. I on je dimljen. A gosti mogu i sami da raspale roštilj i druže se uz piće. Ukoliko su zainteresovani da sami to rade, mogu. Na raspolaganju im stoje sve, a ukoliko ne, tu smo mi. Šta je specifično za moje domaćinstvo jeste što se pretežno bavimo domaćom kuhinjom, a to znači da od tradicionalnih suvih paprika punimo punjenu papriku, sarmu u vinovom listu, to je nešto što je zaboravljeno. Sa domaćim kiselom mlekom se služi onda ova pita i mućkalica, leskovac je čuvamo po toj mućkalici, ali spremamo i mi ovde gde to gosti vrlo često uzimaju. Željni su te domaće kuhinje. Stigli smo i do fila. Stavlja se ulje, stavljamo jaje. Kad će domaćica iz grada moći da ovako nešto sebi priušti da napravi? Pa da. Nema se vremena. Nema se vremena za to. A nema ni ovakvog sira. I nema ni sira, tako je. Kažu,
bilo koji sira. Nije dobar sira, stavi ga u pitu. Nije tačno. Pita ne može da bude dobra bez dobrog i kvalitetnog sira. Da otkrijemo. Koji sir koristite? To je sira koji uzimam od prijatelja koji ima svoje gazdinstvo. Ima preko 40-50 grla krava čuva i to je punomasni sir, njegov domaći, tako da je to stvarno nešto fenomenalno. I evo sada se to uvija ovako u jednu koru. Kakva veština! Malo se zasušilo od sunca, ređamo u pleh i pečemo. Na 10 minuta lagane šetnje od etno kuće Dunđerovi, na levoj obali reke Jerme, nalazi se važna svetinja, manastir posvećen Svetom Jovanu Bogoslovu, u narodu poznatiji kao manastir Poganovo. Podignut je 1395. godine kao zadužbina srpskog velmože Konstantina Dejanovića Dragaša i njegove supruge Jelene. Konstantin Dejanović bio je sestrić cara Dušana i velmoža koji je upravljao delovima današnje Makedonije, jugoistočne Srbije i jugozapadne Bugarske. Posle njegove smrti u bici na Rovinama 1395. godine, izgradnju manastira je nastavila njegova kćerka Jelena, supruga vizantijskog cara Manojla II. Paleologa. Hram je sažete osnove, nad pripratom je spratna jedinica, a na njom četvorostrana kula zonara. Sa ćelijastim zdanjem i lomljenim kamenom i opekom ostvarena je njegova dekorativnost. Hram je živopisan tek 1499. godine. Zbog teške pristupačnosti, manastir nikada nije pustošen, sve do Drugog svetskog rata, kad su ga Bugari opljačkali i odneli ikonostas velike umetničke vrednosti sa čudotvornom dvostranom ikonom Bogorodice, koja se danas nalazi u Sofijskom narodnom muzeju. Manastir Poganovo je stavljen po zaštitu države kao kulturno dobro od velikog značaja, a od 1979. godine nalazi se na listi Svetske kulturne baštine. U nastavku dana posetili smo specijalni rezervat prirode Jerma. Njegove karakteristike i potencijale razvoja turizma ovog kraja predstavio nam je Dejan Cvetkov iz turističke organizacije Caribrod. Dejane, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli na krajnji jugoistok Srbije, dobrodošli na teritoriju opštine Dimitrovgrad. Izuzetno nam je čast da vam predstavim najlepši deo naše opštine, a to je jugozapadni deo Dimitrovgrada. To je specijalni rezervat prirode Jerma u kome se trenutno nalazimo, zajedno sa kanjonom reke Jerme i sa Poganovskim manastirom, to je manastirom Sveti Jovan Bogoslov iz 14. veka. Obiluje ovaj kraj izuzetnim prirodnim i kulturnim vrednostima, kao što možete i sami da vidite. Idealan je, znači, za alternativne vidove turizma, kao što su planinarenje, ribolov, hiking, biciklizam. To je oaza mira, netaknute prirode, predao izuzetno čistog vazduha, gostoprimljivih domaćina i pruža šansu za jedan nezaboravan odmor, rekreaciju i uživanje u gastronomskim specijalitetima kojima naš kraj obiluje. Ovo nije jedina atrakcija koju gosti mogu da obiđu. Šta im još preporučujete da vide? Tako je, znači tu prolazi put gde je nekad prolazio čuveni Ćira, pruga uskog koloseka koja je funkcionisala do nekih 50-ih, 60-ih godina možda. Sad je to putni pravac, znači u neposrednoj blizini je i Zvonačka banja, gde je kompleks otvorenih bazena na raspolaganju svim našim potencijalnim turistima. Dimitrovgrad je na značajnom tranzitnom pravcu. Koliko to znači za količinu posete i ko su najčešći gosti vaše opštine? Nama su prvenstveno najveći deo turisti iz Republike Bugarske. Oni su najbrojniji i najizraženiji vid turista koji dolazi u ovaj naš kraj. Takođe imamo i turista iz celog regiona. Najveći broj turista nam dolazi tokom leta, kad je priroda najlepša. Dolazi za vreme nekih naših najpoznatijih turističkih manifestacija koje se održavaju svake godine. Napomenuo bih da su Dani Caribrodske šušenice krajem februara meseca pred Aranđelovac, tradicionalna manifestacija koja okuplja preko 15.000 posetilaca iz celog regiona i Republike Bugarske i pruža mogućnost svim posetiocima da uživaju ukusima tradicionalne hrane, prvenstveno prerađevina od mesa, voća, povrća i mleka.
Ovoga puta bih voleo da razgovor o simbiozi posla i zadovoljstva u ruralnom turizmu započnem sa mlađim naraštajem. Lena i Sofija, da li ste svesne kakvo blago imate ovde? Da. Zbog čega? Da li volite ovde da pobegnete iz grada, betona? Vi živite u gradu, u Pirotu. Da. Ovde je lepše igrati se u prirodi bez tehnologije i telefona. Jeste. Da li dolaze vaši vršnjaci? Da. Taman vi možete da budete zadužene za njih. Da im pokažete u čemu sve mogu ovde da uživaju. Možemo. Šta biste im prvo preporučili da vide? Reku. Kako se zove reka? Jerma. Dobro, retko ko zna za reku Jermu. Da. Zato ste vi tu da im to otkrijete. Da. Evo, šta je svetla budućnost? Tako je, tako je. A da skoknemo malo i do prošlosti. Da se vratimo u trenutak kad ste došli na ideju da napravite turističko domaćinstvo. Šta je bila inicijalna kapisla? Pa inicijalna kapisla je bila to što je ovde bilo to baš zapušteno i to je još moj pradeda, prababa, čukundeda, to je njihova kuća. Pa je majka nasledila deo kuće i to su sa ocem sređivali za naše potrebe. Tu smo dolazili, roštiljali sa svojim društvom, prijateljima, vikendom i malo, tu smo imali neki veliki bazen gde smo se mi kupali privatno, zatvorena naravno kapija, naš posed. Stanu ljudi jer to kafana. Mi kažemo nije, dosta Bugara je dolazilo u tom periodu. I onda ja kažem mojim, ajde svi mi radimo, negde svako od nas ima, nije nam ovo primarno zanimanje. Imamo svoje poslove, kažem, ajmo ljude probamo vikendom. Ma, gde ćemo to vikendom, nema od toga ništa, kad nisi stalno i činjenice da smo stalno ovde, bilo bi to još bolje. Ali eto, uz napor i trud i volju i želju uspevamo da to već dugi niz, pa 10 godina već radimo i bavimo se turizmom. Da li ste imali strepnje oko krajnjeg rezultata? Pa kako nije, gde nije. I dan danas, posle toliko godina, postoji to. Da to ne postoji, ne bismo ni trajali najverovatnije, jer uvek sam samokritična i mislim može bolje i mora bolje i uvek se trudimo da svako ode zadovoljan odavde. A za sve to je potrebno baš dosta truda i odvojenog vremena. Meni je marketing jako slab u smislu najbolja reklama su sami zadovoljni gosti i ljudi. To ide dosta sporije, ali od usta do usta, što kaže naš narod, tako da se i oni vraćaju i šire tu priču dalje, tako da mi je to, onda sam zadovoljna. Kad vidim da se vrate isti ljudi i dovode svoje prijatelje, pa prijatelji njihove prijatelje i to tako se širi i ide, onda sam najsrećnija. Vi imate razne ideje za razvoj i budućnost domaćinstva. Šta sve planirate? Imam u planu da neki sadržaj kad gost dođe da ne mora da dolazi do ovde, da eventualno gore se napravi neka nastrešnica, trem gde bi ljudi mogli u hladovini da sede, uživaju popodne, piju kafu, da tu eventualno se napravi neki bazen koji bi bio samo za goste apartmana i eventualno još neka 4 apartmančića gde bi to bila ta priča zaokružena. Eventualno za dečicu, naravno, neki mali parkić gde bi mogle da imaju svoj mir i roditelji dok piju kafu, a i deca zabavu, tako da upotpunimo i zatvorimo tu priču. Domaćice, da li je pita gotova? Evo sad ćemo da vidimo, pita je. Gotova je. Pita je da li po boji gotova. procenjujete? Evo, izvolite. Po boji, da, po boji Iskusno. je pita gotova. Probat ćete. Jedva čekam da se malo prohladi pa da probamo. Trpeza etno kuće Dunđerovi i na prvi pogled sam oduševljen. Da predstavimo delikatese koje nismo otpratili tokom spremanja. Tu je čuvena pita od razvučenih kora. A i slatka od razvučenih kora sa jabukom i cimetom. To je baš onako... Tako lepo miriše. Miriše, da. Od salatica evo imamo ove crvene paprike, lučanke, kako ih već zovu, sa belim lukom i sa peršunom. Imamo salatu srpsku, pečena paprika, paradajz i šta je već tu, krastavac, peršun i šopsku salatu bez koje ne može da se zamisli kod nas, bar u ovom kraju, ručak bez nje. I hleb je domaći. Jeste, to je domaći hleb koji pečemo. Prvo ćemo pitu kako bi ispoštovali domaćicu. Tako je. Ovo jedno svrha. Boja je kao jestivo zlato. Evo kako izgleda dobar punomasni sir. I domaća su jaja. I to. Lena, ti si fan ove pite. Bravo, imaš odličan ukus.
Nije mamu hvalila džabe. Ne umeju oni da lažu. Rekli ste mi da su i kobasice odavde. Mi iz grada to jako retko jedemo. Tako. Željni smo svi toga, tako je. Toga nema više. Nema. Da presečem da bi gledaoci videli kako unutra izgleda, jer su mnogi zaboravili. Vi ste samo malo prevukli preko roštilja. Na kratko, jer je ona maltene može da se jede i ovako I bez sveže. pečenja, sveže, da. Jer je dimljena. Jer vam se to dopada. Pre oko 30 godina sam prvi put osetio ovaj ukus. Tražio sam ga i potraga je trajala sve do sad. Eto, u Poganovu ste našli. Svaka vam čast. Jelovnik je takav da ne može bolji. Gastronomija je isto jedan od načina čuvanja tradicije, a vi to radite i kroz razna društva. Folklorna, pevačka, Sofija je u jednom od njih. Sofija lepo peva i ona ide u tom folklornom društvu. Viš koliko godina, Sofija, dugo? 5. Jedna ptičica mi je šapnula da pevaš, pa bih volao da te čujem. Ako se slažeš da današnju emisiju završimo sa tvojom pesmom. Izvoli, slušamo pažljivo. Otpevat ću jednu pesmu, čini mi se Dušo moje da Srbija, koja je vezana uglavnom za Srbiju. Žubor voda šljumkom teče, huj šumica, a na nebu zvezda trepti, zvezda danica. Srce moje igra bije, sve se previja. Čini mi se, dušo moja, da je Srbija. Čini mi se, dušo moja, da je Srbija. Bravo! Uživali smo.